Dobro jutro ljudi i dobrodošli u moj novi video. Trenutno pravimo doručak, našla sam neki jako zanimljiv recept na Instagramu, neki kao French toast. U posljednje vrijeme nailazim na toliko nekih slatkih recepata koji su stvarno brzi i jednostavni. U suštini taj recept što sam ja našla, treba da se spoje dva jaja, malo mlijeka, cimet, neki bijeli prah što ne znam tačno šta im je, pošto ne piše. Možda je, na primjer, soda, bikarbona ili nešto, mada ajde, nećemo stavljati taj bijeli prah šta god da im je u receptu. I malo arome vanile. I kad se to sve promeša, samo se onako utopi hleb u to i zatim se prži na putaru. Izgleda baš ukusno na kraju. Pa ako ne bude, Francuzi su krivi, a ne ja, ukoliko i vi pokušate ovo da napravite. Ali evo sada ću probati možda prvo sa jednim jajem, da vidim koliko mi je dovoljno. Jer su oni na kraju pokazali samo ta neka dva hleba, ali možda su pravili još, a meni trenutno treba samo ja da doručkujem kod kuće. Kako ste vi ljudi, šta radite? Juče sam uzela da usisavam. Naravno, ovo samo meni može da se desi. Da sam u mojoj sobi naišla na neku mišinu igračkicu. I hvala Bogu, to je uspjelo da se zaglavi u onoj cevi od usisivača. Ne pitajte me kako. Jedna sam ja tu pokušala da to izbijem uz pomoć neke šipke, nebitno nešto što sam našla. I naravno da sam se onda posekla na prst toliko da je krvarilo kao da mi je on to ceo prst. Nije to mene ništa ni bolelo, samo je prosto smiješno koliko sam ja u stvari smotana. Tako da od sad više neću da usisava. Šalim se, naravno. Ja mislim sam malo stavila previše ovog vanilinog ekstrakta. Ja sve ovo sada otprilike stavljam, pošto mi oni ništa nisu izmerili u receptu. Čini mi se da ovdje već ima za dva tost hleba, tako da mislim da je nepotrebno da dodajem onda i drugo jaje. Ali sada ćemo vidjeti da otvorimo ovo. Ovako su oni to nešto stavili i okrenuli. U suštini hleb treba da upije sve to. Što više. Mislim da će mi ipak biti dosta jedno jaje. Predivno miriše, nadamo se da će biti nešto i od ukusa, ali evo, za sada to izgleda ovako. Doručak je spreman, dodala sam malo ovih čokoladnih kuglica i džem od smokve i pored sam napravila limunadu. Evo degustacija zajedno, da vidimo valja li šta ovo. Baš je lijepo. Lepše mi je malo kada zahvatim i džem od smokve, ali ukoliko nemate, možete verovatno bilo koji džem. Sveže voće bi bilo u stvari najbolje koje ja trenutno nemam u kući. A 1 do 5, 4, jer nemam voće. Ali stvarno je super. Ako volite sladak doručak, svidjet će vam se sigurno. Ja ne mogu s ovim antenama, stvarno. Limunadu isključivo pijem samo limun i vodu, bez ikakvog meda, šećera, bilo čega, jer mi onda to nekako kvari ukus. Večerac idem na neku kućnu žurku, kasnije ću da objavim neki reels koji sam snimala juče. I planirala sam danas da snimim i neki novi reels, ali nisam sigurna da li ću ipak to da uradim ili ne. Moram da vidim, zato što bi trebalo da obučem 7 nekih haljina, a to me malo sada trenutno mrzi. Samo moment, mama me zove. Ovdje se stalno kosi neka trava, ja ne znam gdje više ima toliko trave da je oni stalno kose. Možda sutra odem u selo ukoliko moji roditelji ne odluče danas da odu, a ja ne mogu danas zbog te žurke posle. Ako ne budem, ne znam da šta ću da radim ovog vikenda ovdje, baš nemam nikakve planove. Ali eto, međusobno se zabavljamo, idem sad ovo da pojedem pa se čujemo posle. Uhvatio se sa stativ.
Dobro jutro ljudi, danas smo tu sa istim doručkom. Osim što, sada imam borovnice i onda sam stavila usto još malo meda. Sviđa mi se i ovako, malo je neutralnije, ali je super. Ali da vas ne smaram više o hrani. Ipak nisam otišla u selo, kao što vidite. Tako da smo danas sami u kući, Miša i ja. Ne znam šta, moje jutro se tako nešto izbudeo ovdje oko 5-6 ujutru. I ranije je to radio baš onako često, skoro i svaki dan ponekad. Ali baš dugo nije. Ali evo jutro smo, očigledno nije baš bio dan. Mada i pre 2-3 dana je isto nešto, on tu mjaukao u 5 ujutru, ne znam stvarno šta mu je. Oprala sam i kosu, mislim evo sada se već polu osušila. I htjela sam da vam pokažem jednu super masku za kosu iz Lilija, ali evo to ću vam snimiti kad pojedem. Sanjala sam noćas da mi gori fakultet, mislim zgrada tehničkih fakulteta u Beogradu. Ja sam se kao šetala bulevarom i samo sam odjednom vidjela kako gori, ali onako ceo gori, bukvalno je ceo u plamenu kao neka filmska scena i ni jedan objekat pored njega nije zahvaćen, nego samo fakultet moj. I kako onako dolazim sa gornje strane bulevara, sad ljudi koji žive u Beogradu znaju, iz pravca gdje je i Vukov spomenik, i samo odjednom tako pada deo po deo i propada u zemlju kako gori. Mislim, baš je bilo strašno zagledati, ali u isto vrijeme je bilo baš moćno nekako da se nađete tu pored svega toga, a kao niste u opasnosti zato što vatra ne prelazi na drugu stranu ulice, ne znam kako. I ja sam kao ovako stala i krenula sam da plačem. I bukvalno sam to stajala tako i plakala zato što mi je bilo mnogo žao jer kao izgorio mi je fakultet. Za još ludih snova, subscribeite se. Pored toga, sve je okej, okay. Evo, uživamo malo u vikendu. Nadam se ste i vi dobro. Ne znam da li vidite iz ove daljine, ali izašao mi je mini herpes pre nekoliko dana, zato što me je produvala klima. Obično mi izađe kada se smrznem ili kao, okej, okay, padne mi imunitet. Ali tačno sam osjetila jer taj dan kada mi je izašao uveče, nešto sam išla iz toplog u hladno, ulazim u hladna kola, izlazim na plus 40, pa uđem u tržni centar, pa izađem. I baš mi je nekako bila i neprijatna ta promjena temperature. Tako da to večer već sam osjetila polako da će izaći, nije ništa strašno. Ali mi je onda lakše da vam snimam ovako iz daljine. Mislim, ko me duže prati zna da meni to izlazi nekoliko puta godišnje, samo tako. Idem da završim ovo pa se čujemo posle. I ova maska o kojoj sam vam malo prepričala, u pitanju je Velnea Total Repair. Pakovanje je skroz obično kao što vidite, ali maska je stvarno fenomenalna. Meni stvarno bude mekša kosa od toga, mislim i farbana mi je, imam i blanš ispod, tako da stvarno mi je super. Nije samo za farbanu, već i za oštećenu kosu, ali eto moja velika preporuka. Evo ako vas zanima kako i unutra izgleda, ja sam je skoro potrošila, tako da stvarno je super. Thank you.
Evo, vratila sam se iz grada, iskreno umrla sam od vrućine zato što je napolju 37 stepeni. Išla sam da sredim neke papire, pa sam sela s mamom na kafu, pa sam se prošetala još po nekim prodavnicama, kupila neke poklone za drugarice, pošto su im rođendani uskoro. I evo, došla kući i okupala se hladnom, ledenom vodom i kosu sam obrala, tako da sad se super osjećam. Malo ću sad uzmem da gledam seriju, krenula sam juče da gledam neku hit and run seriju na Netflixu. Zanimljiva je, malo je misteriozna i taman ima jednu sezonu, pa ne moram da je gledam, ne znam, predugo nešto. Tako da sad ću malo da odmarim, pa se čujemo posle. Htjela sam samo dok ne padne mrak da vam pokažem ovaj sladak top koji sam kupila pre 2-3 dana. Kada gledate napred, skroz je ovako običan, ali u stvari je cijela fora pozadi. Postoje ove dve tračice koje ovako mogu i da se zategnu, pa u odnosu na to vam se i ovaj prednji da formira. Ali ja volim ovako da vežem mašnicu i da mi to sad visi iza. Verovatno postoje još neki načini, na primjer samo ovako da se preklopi. Pa može da se veže možda i napred ili ne znam. Isprobavala sam i ja svašta, ali iskreno mi se najviše svidalo ovako kada je pozadi vezano. I mislim da ću ovaj top nositi sigurno godinama, pošto je ova boja jako jednostavna i može da ide u sve. Evo i malo bliže da vidite kako to iza izgleda. Jako mi se svidio, još je bio na nekom super sniženju i kupila sam ga u Kaliope radnji. Zanimljiva stvar je da sam krenula da uređujem malo ovaj video i shvatila sam da 90% videa ja nešto jedem i pokazujem hranu. Ja sam u stvari jedno veliko prase koje obožava da jede, ali nikad se ne zna, možda neko nešto posluži, možda neko nešto poželi da proba zato što vide u mom video ili slično. Iako sam planirala svakako da snimam video o receptima kao poseban video, tematski video. Eto, samo sam htjela na kratko da vam se javim. Idem posle se vidim sa drugaricom i to je to od planova za danas. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali i da ste dobro. Ukoliko imate još neke želje i preporuke za naredne videe, pišite mi dole u komentarima. Već sutra ili preko sutra krećem da snimam novi dnevni vlog. Drago mi je da vam se sviđaju, ljubim vas puno i čujemo se uskoro.